Šta pravimo, Elisaveta? A ja ću Sa? s nama. Prvo sipamo brašno. Možeš, hoćeš mama tu da popupi? Saveta će. Dodajemo vanilin šećer 1 kesicu. Sve to šećer. Može. Možeš sama da pocepaš? A mama će da pocepa, ti stresi. Cijelu kesicu stresi. Istova. Si sve stres? Proverila. Možda me potiš jednom i drugom rukom i ovako. Možeš levo desno. Da. Šta pravimo, Elisaveta? A ja ću Sa? s nama. Prašak za pecivo 1 kesicu. Kolače sa višnjima? Da. To. I ovo je stresi. Mama da donese kakao. Istova. Će li savjeta to da meša? Ovo. Kakao. Šećer. Možda stresiš. Dodajemo šećer. Odlično. Mi volimo manje slatke kolače. Vi možete da dodate i duplo više od toga. Mešaj ti savjetnice. Znači ide još ulje i voda. Kad odide 2 šoljice ulja, mi ćemo da sipamo malo. Kisela voda 1 šoljica za početak, pa posle moja žena šteluje gustinu smese dodavanjem kisele vode i mešanjem. Sad ćeš ti lepo opet da mešaš, samo mama za početak da izmeša. Važi? Mešaj. Ja tu otprilike sipam vodu. Kaj sad ti? Samo polako, nemoj da prosiš. Isečit ćemo papir za pečenje na kvadratiće koji budu taman za jedan kalupčić da se stavi podloga. Šta sad radimo? Sad sam seckati. Mama smije. I tako ređemo papiriće sa smesom. Ne do kraja. Drugi kalupčić, jel tako? Može papirić? Hvala. Kad smo stavili? Šta se pravi?
Pa dodamo malo višanja. Bravo. Stavi ovdje. Idemo redom. Oj, šta Ovdje. Idemo redom. Ovdje. Da rasporedimo da u svakoj bude pomalo. Ovdje. Bravo. Odlično. To je Elisaveta. Sad ćemo da se podozgo još malo testa. Pa dopunimo sa testom do vrha. I na vrhu dodamo još malo višnjica. Isto idemo redom. Odavde kreni. Bravo. Buć. Utovar istovar. Buć. Ode. Idemo dalje. Ćeš da obrišemo rukice. Dođemo jednu salveticu. Moj mi stavio sam jednu savjeticu. Da, ubriši samo. Ono što ostane od testa sipamo u manju posudu, pogodnu za pečenje u rerni i ispečemo i to. Ništa se ne baca. Nažalost, ne možete da vidite kako izgledaju kolači kada se ispeku, zato što mi, ovako smotani, navalili smo na kolače i zaboravili smo da uključimo da snimamo. Ali dobro, šta da radimo? Ostanite uz naš kanal, podržite nas ovako smotane, još smo početnici, pravimo greške, ali bit će to sve bolje i bolje i hvala na gledanju, svako dobro, s Bogom!